nego bih vas ja zamolio da pokušate nešto nekada da pronađete kod mene, a ne da progonite ljude koji su krivi samo zato što sam pred 10, 15 ili 20 godina im krstio dete ili bio kum na venčanju. Imam 75 kumova. 75 kumova ljudi imam. Prvo, Vučić je neko ko jako dobro obavešte, koji je manijački vredan, koji je pribran, koji mnogo stvari poznaje, koji mnogo stvari prati. Znači, ja gledam na tim društvenim mrežama, ne znam, to, YouTube, da, gde ga ni podaštavaju, pa nije do kraja intelektualac, pa znači sve. Bre, ogromno kapaciteta čovjek. On je tip ogromno kapaciteta, bre. E, to je ta poruka koju država mora da pošalje ljudima. A to znači nema odustajanja. Kad si uhvatio nekog u kriminalnoj radnji, u korupciji, taj mora da završi. Ne može da bude, počeli smo, nema. I oko EPS-a. I oko EPS-a. Kakva je to poruka? Kakva je poruka da si imaš dokaze, pokreneš i onda zaustaviš to? Kakva je to poruka? Mora da se ide do kraja, hoću da kažem. Smeniš one koji su pokrenuli to. Čekaj, pa ne može to da bude poruka naše države. To nije poruka države. To je poruka interesnih grupa. Da su jače od sistema. Nije smelo da dođe do pokretanja. Ako je došao do pokretanja, imaš dokaze, mora da se ide do kraja. Pa evo, to i stoji. Ne znam ko je, ne znam situaciju. Znam da je oko 8 miliona u pitanju. Malo li je? Da. Koliko treba da se radi, koliko naš čovjek mora da ceo život i da ne zaradi desetinu od toga. Čekajte, mislim, govorim, ne možemo na taj način kao društvo da funkcionišemo. Ja znam da ne može predsjednik Vučić svaku rupu da zapuši. Ne može da ide po Hagu, po svetu, tamo da se bori za, i za i nacionalne interese. Pa a gdje su ekipe to? Gdje su institucije? Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti, i na tarabi svašta, poslije niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti, i na tarabi svašta, poslije niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. O čemu se radi? Mene to užasava. Ne, ali to je dobro što ste dobili obuku. Suštinski mi imamo okupaciju na Kosovo i Metohiji, formalno ne. Formalno je međunarodni protektorat, ali tako? Nije čak ni međunarodni protektorat formalno, dakle, ni to nije tačno. Znači, formalno je to deo Srbije i Crne Gore na kojoj međunarodna zajednica ima značajno vojno prisustvo i treba da doprinese, nema šta sve nisu nabrojali, ali... Ima nešto što nije više značno, a što nije izvršeno, već je potpuno jasno što piše u rezoluciji. U aneksu 2. tački 6 jasno se stavlja do znanja da snage bezbednosti Srbije i Crne Gore kao pravnog sledbenika SRJ u stotinama, ne u hiljadama, moraju da se vrate na teritoriju Kosova i Metohije i između ostalog i na granične prelaze prema Albaniji i Makedoniji. Nijedan se vojnik nije vratio, nijedan policajac se nije vratio. Oni nisu ispunili ono što su sami doneli i napisali protiv Srbije i Crne Gore. Pa kaže gospodin Šormaz, ta država nije bila u stanju da brine o teritoriji. Pa nije zato... Ja sam rekao da je njihova procena bila. Ne, nije njihova procena to bila, nisu oni to ni rekli. Oni su pravili nešto što su nazvali humanitarnom intervencijom pod imenom Milosrdni anđeo, da bi sprečili tobožnju humanitarnu katastrofu na Kosovu i Metohiji. A u stvari su sve vreme želeli da dođe do okupacije dela te teritorije. I sad kad Tomislav Nikolić kaže, vratit ću se na to da li je to istina ili ne, i kad kaže da mi treba da konstatujemo stanje okupacije dela naše teritorije ukoliko dođe do toga, ukoliko dođe, dakle, do nezavisnosti Kosova. To ne znači proglašenje mobilizacije po vama, tako? Ko što neki kažu u medijima. Ajde, ja govorim ozbiljno, to su gluposti. Dakle, pustite me samo da završim ono što jeste pravnički ozbiljno, a na gluposti ću onda da odgovaram. Dakle,
kad neko donese odluku o cepanju dela vaše teritorije, protivpravno, suprotno međunarodnom javnim normama, imate dve mogućnosti. Ili ćete da kažete da je to u redu, da je to usklađeno sa međunarodnim propisima i da priznajete nezavisnu državu Kosovo. I druga mogućnost je da kažete da je to protivpravno, da je to nasilno otimanje dela vaše teritorije. Što je definicija za okupaciju teritorije? Posebno kada je izvršena vojnim sredstvima, ovde je očigledno ili pretnja vojnim sredstvima ili direktno vojnim sredstvima izvršena. Dakle, a da vas pitam nešto, imate sina, 16, 17, 18 godina star. Ali biste volili da vam neko sina vrati u kovčegu? Nemojte to. Nemojte kako da vas ne pitam to kad imate ih junaka koliko hoćete? To pitajte te. A da pitam te, pitaću njih, izvinjam se što sam vas pitao, prostite još jedno. Pitajte njih. Kokane, što ti se raskokodakao, Kokane? Jesam ti rekao da dolazim u jednu finu familiju, a ne u Bircus? Šta sam uradio, čikataž? Šta sam ti rekao? Pa rekao si mi da se ponašam šarman. Da, to znači da ne otvaraš usta. O, gospode Bože, zar je u našoj familiji mora ovako jedan da se rodi? Kokan, Paris, Kokan iz Pariza. Reč da nisi progovorio, vežbaj u sebi pomoćne francuske glagole. Ich bin... Pre svega, to je nemački, a drugo, reč da nisi progovorio. I hoće li Srbija priznati šta misli? Sigurno će li jednog dana priznati. A koji političar u Srbiji će priznati Kosovo šta misli? Ja mislim, očekujem da se to Vučić. Šta da radite, tako vam to ide. Zemlja apsurda, teatar apsurda. I sve je tako. I sve nam je tako. Zato smo tako i prolazili u istoriji. Zato ja ne tražim ništa drugo i da se ljudi orijentišu na rezultat. Pa zašto to dozvoljavate? Ali zašto okrećete glavu? Pa zar ne vidite šta nam rade? Ja sam đak pešak. Dobre. Ja sam išao u školu 7 km peške. I zimi kad bi išao, prtio bi sneg. I kad bi prtio sneg, sa jednim prijateljem sam to radio, jedan dan bi prtio ja, drugi dan bi prtio on. I on kad bi ja prtio, nekoliko puta bi me gurnuo u taj sneg. Međutim, kad bi on drugi dan prtio, ja bi krenuo da ga gurnem, ali ga nikad nisam gurnuo, zato što nisam hteo da budem kao on. Smatrao sam pogrešnim da ne trebaju prijatelji da se guraju u sneg, nego da se guraju u vis. E tako i Srbiju našu, svi hoće da gurnu, međutim Srbija pruža ruku svima, ruku prijateljstva. Poludeo sam od ponosa, što vidim da sam jedan od retkih koji vas se ne plaši i kojeg ne možete da uplašite ni snajperima, ni pretnjama, ni milionima kilograma droge, ni time što morate ljudima da skinete skalp, da im kosu sklonite zato što kosa smeta u mašini za mlevenje mesa. Pa nema problema, vi kažete da sam to ja radio. Znate, morali su da skidaju kožu sa glave ljudima, jer onaj ko ima dlake, ta kosa smeta u mašini za mlevenje mesa, pa može se zaglavi. Pa imate posebne načine kako seku glave, kako seku delove tela. Nego jeste preboleli vi premijer ligu? Niste. Šta da vam radim? Morat ćete gledati Belorusku i Rusku, ali promenit ćete vi umeđu vremenu kanal pa na Telekom i onda gledajte ponovo Premier Ligu, Francusku, Italijansku, Špansku, sve. Ajde. Sa ludacima se razgovara na sledeći način. U redu je, dobro, jeste, ti si Napoleon, da, verujemo ti, samo polako, sedi, smiri se. To je način razgovora s jednom razgoropađenom alom i čudovištem, političkim čudovištem. I gospodine predsjedniče, kao da okolnosti nisu bile takve da morate da vodite ovu zemlju i narod i kroz najteže poplave u savremeno doba, nisu bile takve da morate da vodite ovu zemlju i narod i kroz najteže poplave u savremeno doba, kao da nije bilo dovoljno komplikovano da izgradimo, to jest da prvo sprovedete fiskalnu konsolidaciju koja nam je omogućila da izgradimo sve ove projekte ili da pokrenemo ove projekte koje sam malo pre naveo. Kao da sudbina nije bila dovoljno izazovna da vas stavi na čelo ove države u toku najgore epidemije u savremenoj istoriji u kojoj mi imamo s
svu medicinsku opremu, a naročito vakcine u najvećem broju u Evropi, što je verovatno jedan istorijski kuriozitet. Vi ste došli, odnosno i mi svi koji smo ovde sa vama, u situaciju da moramo da rešavamo i projekte koji se vuku ne jednu deceniju, ne dve decenije, nego često po pet decenija. Najbolji primer, odnosno najgori primer, je verovatno obilaznica oko Beograda. Za mene ovo otvaranje zaista predstavlja jedno veliko zadovoljstvo. Svi znate za neprijatnost koju sam imao pre jedno mesec dana. Mi to možemo da uradimo ako ste vi mogli da obezbedite vakcine i ako ste mogli ne samo da vakcinišete građane Srbije, nego da date podršku celom regionu. Ako smo mogli da pokrenemo sve ove projekte, možemo da stavimo u istoriju i priču o obilaznici, o Beogradu. To nama više ne treba, mi to moramo da uradimo. Na kraju zaista bih želeo da se zahvalim i to osjećam kao veliku obavezu i ljudima u putevima Srbije, ljudima u koridorima, našim partnerima iz Azvirta i Power China, svim ovim radnicima. Pritisli smo ih pošteno, izdržali su pritisak. Radili smo 24 sata prethodnih dva meseca. Još jednom izvinjam se što sam otegao sa ovom pričom i hvala svima. Zahvaljujem, gospodine ministre. Ne postoji, kažem, nijedan pojedinac, nijedan događaj o kome ja ne znam ništa. Postoje neke stvari gde, o kojima mnogo znam. Ja poznajem na hiljade ljudi, ljudi su dosta površni. Ako nešto je načuo ili zna 5% ili 3% od 100% događaja, on misli da sve zna. I to vam je svakodnevno prisutno, ja se s tim suočavam decenijama. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su. Ja mnogo više znam o njima i ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Razumete i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I ovo nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Samo što kažu da je Vučić samo manji nadimak od Vuka, mali Vuk. Treba još da poraste da bude veliki Vuk. Kad se prezivate Vučić, onda ste mali Vuk, niste veliki. Ili beli Vuk. Ili beli Vuk. A onda pomislite da ste mnogo veliki Vuk, pa napravite takvo delo da do kraja života ostanete u zatvoru. U svakom slučaju, firma Ultrakop, i to je jedna igra reči, je firma registrovana na stadionu koji više ne služi fudbalskom klubu Crvena zvezda, osnovan u 1945. godine da bi ostvarivao velike uspehe, pre svega evropske, nego služi njima, takvima, za registraciju firmi koje će dobijati pod povlašćenim uslovima u režimu Srpske napredne stranke poslove. Ima tu jedna zanimljiva stvar. Jel bio naslov u novinama Siniša Mali ima 24 stana? Sutradan je, pa nema baš Siniša 24 stana. Ima jedan stan. I to ne stan... u Crnoj Gori, ne na Bahama, ne u Sredozemlju, nego u Bugarskoj. Potpuno bez veze, ali on to uzeo mnogo ranije. Znate, on se bavio biznisom ceo život. I on je sve što je radio i zaradio, zaradio vreme žute vlasti. Tad je bio privatizacioni savjetnik. Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu, koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao. Ali on to radio možda tada. Možda su mu i udelili nešto. On je to tada radio. Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima, da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge, koja je, a on je 9.000 donosio u Srbiju. I on ta priča zvuči realno. A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena.
pa da mi odgovorite kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi da objasni poreklo imovine? Sačekajte, kako je to svejedno? Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Ali je važno za ljude da znaju da ništa nije ukrao i da se to nije dogodilo i da to nije njegovo od kada je na vlasti. To je veoma važan detalj. Da li mu je to dala sestra, tetka, strina ili uzeo od bilo koga iz neke tadašnje vlasti, to je onda neko drugi kriv. I možete govoriti o tome da li je petljao, da li je ovako ili onako, ali nije ukrao. I za kraj imam jednu dobru vest možda za sve ljude. Objavili ste kako u Žagubici pronađene overene rezerve od 500 tona zlata. Našli smo još jedno mesto u Srbiji sa mnogo više zlata nego u Žagubici. Ana, da ne govorim tačno mesto još. Sjatit će se svi. Pa, za ovo što smo videli... Dobro, na nas dvoje. Gde je to mesto, tako da ne pokušavate da saznajete dok ne dođemo da radimo svoj posao. Kako se sazna, skoči cena svega puta 10 puta 50. Više država ne može da radi svoj posao. Tako da, našli smo prema prvim preliminarnim izveštajima vrše se tu dodatne provere, ali jedan od prvih sto, a možda i bolje od toga, nalazišta zlata u celom svetu. Tako da... Gde mi živimo? Gde mi živimo? U karikaturi od zemlje? Predsednik je već pobedio. Mi smo pobedili. Promenili smo ovu zemlju. Naše bolna činjenica su naši ekonomski najznačajniji partneri zemlje koji su nas bombardovali. I mi nemamo pravo zbog naše dece, zbog naših građana, da budemo dronovi kamikaze. Imao sam plan da obljubim Moniku Belucci, znaš. A plan se sastojao tako što se pisalo obljubiti Noliku Belucci. I sad, obljubiti Noliku Belucci. I sad... obljubiti Noliku Belucci. I sad, kako će da dođem do toga, ne znam. Ne moraš da li je realno da dođem do toga? Vrat. Nije. Da li ona to želi? Ne želi. Ali ja imam plan. Dakle, držite ti plan. U tom kontekstu svako od nas ovde prisutnih može da ima takav plan. I sad ti kažeš, šta je Rus tražio u nekoj tamo da izvineš na izrazu Juhobebidi, nekoj beduriji tamo, šta je Rus tražio, došao, od čega on živi? Pa zašto to dozvoljavate? Ali zašto okrećete glavu? Pa zar ne vidite šta nam rade? Nama je, su Sjedinjene Američke Države već najveći, najvažnije izvozno tržište za usluge. Pogotovo za softver. Dakle, nemojte da
zaboravite da smo mi danas, kada poredite, dovoljno su samo brojke. Kažete, ok, mi danas izvozimo otprilike 2,7 milijardi evra u softveru i u ICT i IKT proizvodima. Dakle, i koliko nas je, oko 7 miliona, jel? Turska koja ima 82 miliona stanovnika ne može da dostigne još oko 600-700 miliona. Dakle, samo je dovoljno jedno takvo poređenje da shvatite gde smo. Raste nam izvoz softvera, evo porastao je prošle godine 45%. Dakle, to su zaista važni podaci. Situacija je beznadežna. I samo će iz nje da izvuku korist ovi paraziti koji su se lažno učlanili u stranku i sutra gledaju da prebegnu u druge redove. A koje bi ja pokažnjavao? Ja svaku od tih bitangi, kad mi neko kaže, dolazi mi za sto, kaže ovo je ugledni član Srpske napredne stranke, ja mu kažem marš od mene. Dakle, marš od stola. Osim ako ga ja ne poznajem iz nekog ranijeg perioda. Dakle, samo funkcioner napredne stranke koga ja znam godinama može da bude moj prijatelj i tada ne pričamo o politici za stolom. To može da bude Zoran Babić, to može da bude Vlada Đukanović, to može da bude Andrej Vučić, i tako dalje. Oni mogu sa mnom da razgovaraju o bilo čemu, bilo kada, ali novokomponovani članovi, pogotovo te, kako se zove, zanimljive i kočoperne, nada sve ženske osobe, koje su, vidim, grunule i hrupile u te redove, ne mogu sa mnom da razgovaraju kao ni njihovi voljeni partneri. Sigurno ovim papirima više mahati neću, ali sam skrenuo pažnju koja grupa ljudi uzvikuje šta im padne na pamet, kad im padne na pamet ili kad im se naredi. Pa ne možete vi da vređate Slavišu Kokezu, mi se družimo 15 godina, bre gospodo navijači, vas nekoliko, koji vodite tu tribinu. A ono što pričaju tajkunski mediji i o čemu govori opozicija jeste svojevrsna sramota za njih u ovakvom trenutku za našu zemlju. Kada se očekuje jedinstvo. A to su pokušaji da se politički učari. Ja znam. Ušićare onako. Dakle, u teškim trenucima i okolnostima. I to dolazi od ljudi koji nemaju nikakve principe. Tu pričam i o opoziciji i pričam i o tajkunskim medijima. To je za mene jedno, oni svi zajedno su jedno, ja bih rekla, testo koje određeni tajkuni i određene sile i ambasadori ovde oblikuju kako im odgovara, samo je uvek na način da se udari po Aleksandru Vučiću kao stubu te stabilne i prosperitetne Srbije. Dakle, ne postoji princip, zato je to testo moguće oblikovati kako god želite. Zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. I sole pamet Siniše Malom koji je bio jedan od najboljih studenata. Dakle, sole pamet njemu, oni koji studiraju 15 godina. I sad vi meni hoćete da pričate o tome kako je to ne znam kakva afera, a imamo najbolje stanje u budžetu i najbolje stanje naših javnih financija i sad bi trebalo mi da potrčimo svaki put kada Đilas, koji je opljačkao ovu zemlju, jer sam je, ne zaboravite, on sam je rekao, ne ja, ne Vučić, ne vi, on sam je rekao da su prihodi njegovih privatnih firmi u vreme dok je bio vlast u ovoj zemlji 619 miliona evra. 619 miliona evra, od toga čisti profit 105 miliona evra. To je rekao Dragan Đilas. Pa i za to su nadležni državni organi. Ma pustite nadležne državne organe, za to ovo je istina. Ma nezakonitosti naravno da postoji, ispituju se i u ovoj kući. A sad nevezano za to šta ja mislim o tome, naravno će nadležni organe rade. Ja vas pitam, gde je moral?
Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, ali, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroma novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge koje, za koje se takođe priča ili piše da imaju 600, nemaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? Da koristi. I zato njima ne treba tu neki ko nije njihov. I to je... Ali kako, šta znači nije njihov? Nije Nemanja Vidić neki opozicioni pripadnik neke stranke? Nije on politički obojnić ikada davao neke političke izjave? Kako se tu sad kaže ovaj je naš, ovaj nije naš? Ko odlučuje? Njima treba apsolutno njihov, a ne neutralan. Vidić je neutralan. On prosto nije ni u jednoj stranci, ni u jednoj političkoj grupaciji, ali to je nedovoljno. On samo misli drugačije. Kako bi trebalo da se radi. Njima treba isključivo njihov. Najbolji profil njihovog čoveka je ili neko ko je pomilovan ili neko ko ima optužnicu u specijalnom sudu. To je profil osobe koje njima treba. Taj više nije svoj. Znate, i na kraju kad pogledate šta je bilo sa prethodnim predsjednikom, vi prvo vidite da Fudbalski savez može i 2 godine bez predsjednika. Njima uopšte ne treba predsjednik. Zato što se zna ko je predsjednik. Ali moraju da ga imaju tako da je to. Da, zna se ko je predsjednik. Onda on je optužen za nekih 614 miliona eura. Sad je zanimljivo odakle mu to. Ili 640. Nikada nije procesuiran, ne nalazi se u zemlji. Iz mojih saznanja mislim da je deo novca morao da vrati. Vi vidite da... Da vrati kome? Pa stranci. Mislim, onoj koja mu omogućila da dođe do tog novca i nakon toga nema nikakvih postupaka. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona, su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. Gospodinu Đajiću ću poželjeti puno sreće, želim vam jako puno sreće. Vi ste neko s čije ime sam ja odrastao, o vama mi je pričao moj deda, moj otac. Jako mi je žao i nikada nisam, ne mislim ništa loše, ali vi ste završili fudbalsku karijeru. Mislim, 79. godine, kada sam se ja rodio, ja vas ne pamtim, ali sam odrastao slušajući priče o vama. I nikada nisam ni sanjao da ću jednog dana biti uopšte u mogućnosti da vam se obratim, da vam kažem bilo koju reč. Jako mi je žao što ću vam reći ovo što ću vam sada reći, a to je da je ova vaša pobjeda koju ćete danas ostvariti možda vaš najveći životni poraz. Želim vam sve najbolje, želim vam dobro zdravlje i da doživite duboku starost. Želim vam sve najbolje svima i srećan rad. S jedne strane oni njega koriste za svoje ekonomske ciljeve, a sa druge strane on njih, da kažem, koristi i amortizuje da slučajno nešto ne skandiraju protiv njega. U toj igri, u tom igrokazu, ja mislim da oni bolje prolaze. Jer oni ekonomski gure, bolje prolaze. Dakle, oni su ti koji stavljaju novac u džep, a on je taj koji kako se zove, prosperira u toj priči tako što ne skandiraju protiv njega. Ono što je posebno mene iznenadilo kod Vučića, a to je da dopušta njima
da skandiraju protiv njegovih prijatelja. Znači, njemu je važno da ne skandiraju samo protiv njega, a nije važno šta će da rade njegovim prijateljima. Prvo, kako će da skandiraju, a drugo, u krajnjem slučaju, kako mogu da se ophode u gradu ako sretnu nekog od tih njegovih vređanih prijatelja. Naprimer? Naprimer mene, počeši od mene, ali zaključno sa Slavišom Kokecom. Prema tome, pošto Vučić ume često da kuka, kao Damjanov Zelenko, na to kako mu vređaju porodicu, decu. Dakle, kako bi se Vučić osjećao da je on video svoju sliku u kopu Delija sa natpisom Čuvajte decu? Ili kako bi se on osjećao da je Slaviša Kokeza, kome skandiraju ceo grad zna da je Slaviša Kokeza lopuža, da je Slaviša Kokeza p etina, da je Slaviša Kokeza grobarčina, iako sam Vučić zna, na kraju krajeva, posljednjih 15 godina se više druži s Kokezom nego sa mnom, da je Kokeza patološki zvezdaš. I pritom... Što je opšte poznata činjenica. I pritom mu je bio gost i svat, i to najbliži prijatelj, na drugoj svatbi, za razliku od mene. Ja sam bio svat samo na prvoj svatbi. Tako da, kažem, neverovatno je kako Vučić razmišlja i voli samo sebe u takvim trenucima, a ne i nas njegove prijatelje. Poštovani gledaoci, ja sam Dragan Filipović, vi pratite TV Tajn, ovo su najnovije vesti. Sa nama je danas naš uvaženi ekonomista Dragan Radović i s obzirom da je on čovjek koji godinama iznosi podatke o krađi i kriminalu u državnim preduzećima i sistemima, zamolit ćemo gospodina Radovića da prokomentariše najnoviju aferu Kokeza i krađu na carini od preko 600 miliona evra. Gospodine Radoviću, pomože Bog, dobrodošli na TV Tajn, izvolite. Dobro večer, Bog vam pomogao. Ako mogu odmah da krenem, pošto ste mi već postavili pitanje. Ja sam iznenađen koliko su svi iznenađeni u dnevnoj štampi ovim kriminalom koji se dešava na carini. Pa pitam se kako su iznenađeni danas, juče, od pre dva dana, kada ja punih 10 godina, pa preko 150 nastupa imam na raznim televizijama, lokalnim televizijama, na YouTube kanalima, gde svaki put kada sam gostovao, uvek sam pomenuo carinu kao najveći izvor ne korupcije, to je visoko organizovani državni kriminal. Znači, nije se desilo da sam negde gostovao, da nisam rekao da carina svake godine najmanje 5 milijardi evra robe prošvercuje. Uvijek sam se pitao čija je to roba, u čije ime onaj tamo carinik zažmuri, odnosno ko tom cariniku naredi da zažmuri. Pa to je neko iz Ministarstva financija, carina inače pripada Ministarstvu financija, neko iz vrha države, a sve to pokriva Poreska uprava Srbije. Ja sam iznenađen, sada je pomenut Kokeza, pa dalje je moguće da je Kokeza bio taj koji je svih 5 milijardi evra robe uvozio na crno. Znači, Kokeza je uvozio, izgleda, i belu tehniku, i biber, kokosovo brašno, orah, i gume za automobile, i rezervne delove za automobile, i Kokezin je svaki, on je jedan šleper dnevno što kafu uvozi na crno. Njegove izgleda i onih 1000 kombija, kombičića, pikapova koji dnevno što iz Italije preko Hrvatske uvozu u Srbiju tekstil na crno, ili iz Turske, ili iz Evrope. Njegovi su izgledali oni kombi što hranu iz Mađarske uvoze i hemiju preko milijardu evra robe na godišnjem nivou. Ja sam iznenađen da je Kokeza mogao sve to da pokriva. A njega je pak pokrivala policija. Neverovatno. Prvo, Kokeza je možda jedan sitan igrač u svemu tome, neki sitan deo od tih 5 milijardi je možda njegovo. Drugo, policija uopšte nije bila zadužena pokriva to. To je su pokrivale druge službe, Poreska uprava Srbije, Ministarstvo financija i neko iz vrha države. Da ne zaborim naše prijatelje, našu braću Kineze, koji najmanje 500 miliona evra robe provuku opet preko te iste carine. I sada su svi iznenađeni. Ta roba
koja se godišnje provuče neocarina, tih 5 milijardi, na ulici je najmanje 10 i više milijardi evra. Znači, na toj robi, ako je 10 milijardi, stopa poreska, obzirom na to roba široke potrošnje, 20%. Znači, najmanje 2 milijarde evra na godišnjem nivou budžet je bio oštećen. Ko će kome da dozvoli da ošteti državu i da svih 2 milijarde evra prisvoji? Neće niko nikom. Znači, reket je ili trećina, četvrtina, trećina ili polovina od uštede, a ušteda je naravno ili 1 milijarda evra PDV-a ušteda. Znači, plati meni i radi šta hoćeš, šta poželiš. Zato mi godinama nemamo kontrolu u uvozničkim firmama, nemamo kontrolu na mestima gde se prodaje ta roba. Pa evo, očiti primjer, novobeogradski buvljak i pančevački buvljak koji na godišnji nivou 500 miliona evra robe proteraju na crno. Tamo 20 godina unazad nikad nisi mogao da dobiješ fiskalni račun, pre bi dobio batine ako tražiš fiskalni račun. Znači, to je visoko organizovani državni kriminal i ne smemo da se iznenađujemo što se to dešava. Dalje, da je to jedini kriminal, mi bismo bili u rangu Švajcarske, Nemačke ili Austrije. Imamo još kriminalnih aktivnosti. Šta će se desiti? Opšte poznat podatak je da Narodna banka zna ko 5 milijardi evra svake godine pranjem iznesi iz zemlje. Znači, preko 100 milijardi u prethodnih 20 godina je izneto iz Srbije i svi ćute. Da li će se sutra, ako neko prozove Jorgovanku, da li će neko sutra reći Jorgovanku su opet ti isti policajci koji su pokrivali Kokezu, pokrivali su i nju ili, ne znam, prethodnog guvernera Narodne banke ili opet onog prethodnog guvernera. Pa šta ćemo onda reći za druge oblasti? Šta ćemo reći za ovog ispečenjare što je na čelu EPS-a, koji par godina uopšte ne zna da preko 20% struje nestaje iz elektromreže? A šta ćemo reći opet za ono pre njega, jer prosječno 1 milijarda evra vrednosti struje po evropskim cenama ukrade se iz mreže svake godine, ja pratim od 2012. do danas, znači prosječno 1 milijarda evra. Znači, mogu da kažem, nemam podatak za 2020, znači već je 7 milijardi evra nestalo struje. Pa ko pokriva to? Da li opet tamo neki policajci? Onda za drugu akciju robu, kafu, jedan šleper ulazi prosečno dnevno sa kafom na crno. Pa onda i druge robe, ne samo akcizne cigarete, 300 miliona evra i sve ostalo, pa ko onda pokriva? Pa koliko to ima tih policajaca koji pod navodnicima pokrivaju? Ne, ne, to se pokriva iz, već sam rekao, Poreske uprave Srbije, Ministarstva financije i iz vrha države. E sad, ko su ti pokrivači? To mora da se otkrije. Ne možemo više da pričamo ove izmišljotine ili laži da je to tamo neki prvi, odnosno neki bliži saradnik sadašnjem rukovodstvu zemlje. Ima mnogo takvih saradnika, a i samo rukovodstvo zna ovo sve godinama, a ćuti. Ne znam koliko sam mailova do sad poslao i poreznicima i Ministarstvu financija i našim državnicima u proteklih 10 godina sa ovim podacima. Nikada niko nije reagovao, nikada me niko nije pozvao na razgovor. A sve se u Srbiji zna. Da li ćemo se sutra iznenaditi kad čujemo ko to 400 miliona litara goriva prodaje na crno uz izdati fiskal i neprijavljivanje prihoda. Pa i to se vrlo lako otkrije. Znači, to su akcije od 16,5 minuta otkrije ko to radi. Pa da li je to opet neko možda blizak rukovodstvu i vrhu države? Ne znam ja, ali to naši organi, ako postoje, vrlo lako mogu da otkriju. Pa ne znam zašto i to ne otkriju. Ili će to biti u nekom sledećem mesecu, u nekoj novoj aferi koja se bude otkrila, možda će i taj saradnik vlasti sledeći biti otkriven. U ostalom, vidjet ćemo, ima mnogo toga, pa brašno. Više i ne znam ni ja koliko ima tih i roba i koliko ima tih grupa koja se bave trgovinom raznih vrsta robe i vrše stravične utaje koje na godišnjem nivou hiljaditi put izgovaran
dostižu 12 milijardi evra. Znači, jedan budžet u Srbiji u visinu 12 milijardi evra se naplati i još jedan budžet nestaje u džepovima političko-birokratske mafije. I to je jedina mafija koja postoji. Ovi neki biznismeni, oni su sitni igrači u rukama političko-birokratske mafije. Mi imamo priliku da svaki dan čitamo o toj nekoj borbi protiv mafije i kriminala. Konkretno sada, recimo, vezano za carinu, cifre je negde oko 640 miliona evra, da je Kokeza proneverio, ukrao, šta je već, i postavlja se pitanje kako je moguće da taj čovjek još uvijek na slobodi, da nije uhapšen. Pa kao i sve afere kod nas koje su izbijale, ispada da su svi aferaši, svi su kriminalci, a niko nije procesuiran. Znači, to je bacanje prašine u oči. Mislim, ja godinama, znači, otvoreno govorim načine kako se vrši kriminal. Čim sam izgovorio način kako se vrši, oni koji vode našu zemlju, koji vode Ministarstvo financije i Poresku upravu, automatski znaju koje su to firme. Ne žele da ispreču tome. Jer nemamo mi mnogo uvoznika, nemamo mi mnogo distributera goriva, nemamo mi mnogo proizvođača cigareta, nemamo mi mnogo mlinova u Srbiji, i onih čuvenih podataka sam pomenuo mlinove, ne može svaki mlin da samelje brašna za 20.000 šlepera da ih proda na crno. Znači, to se sve vrlo jednostavno otkrije. Međutim, u ovoj državi to niko ne želi. Znači, ja moram još jednom da ponovim. U našoj zemlji visoki kriminal ne postoji bez učešća državnih službenika. Odnosno, ovo što neki mali privrednici sitno pronevere, prokrijumčare, utaje, to je minorno, to je, se meri možda red veličina 5%, 10% na godišnji nivou. Sve ostalo je visoko organizovani državni kriminal. I dok mi svi ne ustanemo da suzbijemo taj visoko organizovani državni kriminal, on nikada neće prestati. Znači, otvoreno poručujemo rukovodstvu. Vi ste ti koji stvarate kriminal. Znači, vi ste na čelu piramide kriminala u Srbiji. Dosta više. Oslobodite ovaj narod, vratite taj otet novac. Znači, ne može više, nemojte više razne Kokeze i razne Indijance da pominjete. Znači, vi ste, ko je taj ko ne vidi iz poreske uprave 10 milijardi evra robe na crno? Pa koja ste vi poreska uprava, bre? Vi ste kriminalci, vi ste, bre, Indijanci. Vi ne vidite 10 milijardi evra robe. Vi ne znate ko vrši utaje, a ovamo maltretirate obveznike. Ako je zakasnio 100 dinara, izbacujete ga iz reprograma. Ako nije uplatio, ako kasnije 300 dinara, šaljete mu opomenu. Određujete prinudnu naplatu, uzimate taksu 5.000 dinara, a ovaj kriminal ne primećujete. Ma nemojte, pa da li ste sigurni da ne primećujete ili ste potplaćeni, potkupljeni, uzimate mito da ne biste primetili. Vi ste u tome, znači jedno mora da se stavi tačka na taj visoko organizovani državni kriminal. Gospodine Radoviću, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu za naše uvažene gledalce na ovako sadržanoj analizi i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala. Uvek ću se odazvati vašem pozivu. Hvala. Oni sada mogu ili na silu da ga smene, da ga skidu s vlasti ili da ga ubiju. Nema trećeg. I oni su to pokušavali sa ovom paramafijaško-parapolitičkom organizacijom u kojoj su upetljani sa svih strana raznorazni. Dakle, neke ljude su ubedili da će biti premijeri, neke ljude su ubedili da su oni vrhunski političari, neke ljudi su ubedili da će imati tržište droge i ne znam čega, i sve su ih sklopili. Da je Kokeza govorio da on treba bude premijer. Jeste, jeste. Ja sam to mnogo pre otvaranja ove priče čuo u više navrata. Jedan moj prijatelj, vlasni biznismen, beogradski, ne mnogo veliki, svoje vremeno, sećam se, jula, prošle godine, kad je ono, nisu u jednom trenutku korona pala pa smo bili otvoreni, uveče sedimo u restoranu jednom u Beogradu i on kaže, bio mi, skoro sam se vidio s Kokezom, rekao mi Kokeza biće premijer. Mi krenemo se sve, evo. Mislili smo se Kokeza šali, da se on to sprda, kako bi rekao. On bi ozbiljan čovjek. On je zaista mislio da treba bude premijer. Nevjerovatno. Kad završimo, bit ću premijer. Ali čekajte da ospitam. Evo, to je ovo što smo čitali. Ali taj Kokeza, da vam kažem, to je od ove pre 7 dana. Taj Kokeza je, kako bih vam rekao, napravljen od predsjednika Vučića. Mariću, mi to znamo. Moje pitanje za sve vas je,
pokažite mi račun bilo gde u svetu na kojem imam jedan dolar. Jedan dolar. I naravno, vidjet ćete da ga nema. Vi vidite koliko su on, kakve su to deluzije sa njihove strane i kakve su to neverovatne želje. I taj da. Kokeza je, kako bih vam rekao, napravljen od predsjednika Vučića. Mariću, mi to znamo. On je 2012. imao jedan restoran ovde na Novom Beogradu, u Zemunu, gde već, a sada je postao predsjednik FSS i razradio posle 2012. milionski biznise koji vrede stotine miliona evra. Biznise koji vrede stotine miliona evra. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1 televizija. Pa sad, da bismo nekako razjasnili to obraćanje kongresmena, oni u svom saopštenju traže blokiranje imovine i zabranu ulaska u Sjedinjene Američke Države osobama koje doprinose destabilizaciji situacije na Zapadnom Balkanu. Vaša stranka to prevodi da Đilas i Šolak traže bombardovanje i sankcije za Srbiju i njene građane. Gde ste tačno to videli da piše, zbog čega obmanjujete na takav način javnost? Milenko Jovanov jeste poznat kao neko ko piše, najblaže rečeno, neistinita saopštenja. I kako su ti lobisti albanski, a nemate problem s tim što su se susreli sa našim ambasadorom u Sjedinjenim Američkim Državama, Markom Đurićem, a sad imate problem, mislim, možete to da razjasnite. Zahvaljujem se. Mnogo vam hvala na svemu tome. Naravno, Milenko Jovanov je jedan savestan i pametan mladić koji neretko rastura neistine koje objavljujete, pa razumem zašto vam smeta, ali ja ću se baviti pre svega tekstom saopštenja. I razume se, kao i obično, niste pročitali celo saopštenje. I ja razumem da ste vi toliko ostrašćeni i da vi morate da govorite ko obmanjuje, a ko ne obmanjuje, što inače nije novinarski posao, već da iznesete činjenice, to može da bude moj posao kao političara, ne vaš. Ali ja poštujem to. Bolje je da ljudi znaju ko su oni koji podržavaju tajkune i ne samo da rade za tajkune i ko su oni koji to nisu, i to je takođe fair. I za razliku od onih koje branite i štitite, koji nikada ne odgovaraju na pitanja novinara, ja uvek i u svakom trenutku odgovaram na pitanja novinara i spreman sam da nastavim. Dakle, u tom saopštenju se govori o tome, dakle, da je Srbija kriva, kojim se oni ponose, da je Srbija kriva i destabilizujući faktor na Zapadnom Balkanu. Pa zar vam to već nije dovoljno? Zar vam to već nije dovoljno? Pričate o zamrzavanju imovine, ja želim da vam ponovim, molim ih da mi zamrznu svu imovinu u inostranstvu. Molim ih. Molim ih. Mene zamrznite za ceo život. A ovoj dvojici tajkuna zamrznite samo na godinu dana. Samo na godinu dana. Pa da vidite koliko ćete njima računa morati da zamrzavate, a meni ni jedan. Njima Bog Otac ne može da prebroji račune po svetu. A meni ne može da nađete ni jedan. Pa ćete vam kažem zašto. Jer ga nema. E, u tome je problem. Ali za, taj Kokeza, da vam kaže, to je od pre, od ove pre 7 dana, taj da. Kokeza je, kako bih vam rekao, napravljen od predsjednika Vučića. Mariću, mi to znamo. On je 2012. imao jedan restoran ovde na Novom Beogradu, u Zemunu, gde već, a sada je postao predsjednik FSS i razradio posle 2012. milionski biznise koji vrede stotine miliona evra. I njemu nešto nije valjalo. I on je hteo da pravi nekakvu da pravi neko veliko zlo u Srbiji. Ali vidite, plata u Beogradu u pojedinim opštinama je 1200 i 1500 evra. Dakle, na Vračaru, ako sam dobro video podatak, oko 122.000 je prosečna plata. Uporedite tu platu sa troškovima života i vidjet ćete da se u Beogradu danas ti ljudi koji imaju te prosečne i nadprosečne plate žive bolje nego neki ljudi u nekim zapadnim prestonicama. Jer su tamo plate neverovatno više. Jer su tamo plate neverovatno više. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković. Pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, finansijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac. Pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa
Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je, mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa svim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam o pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao on. Ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carin. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, sve da ništa ne znate, Marić. Evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je to umešani Kokeza, kažu i još neki iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, i on je iskusniji carinik, možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6. I to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od 2 puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gdje, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa ne, nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovdje prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove koleginica, zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao boful robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kako je taj uspon? Kažu pro neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to.
I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Dajte ljudi, dajte da malo, ja znam, ovo nikada nisam morao da kažem. Ovo bi samo lud čovjek izgovorio. Pa opet da vas pitam zašto vi to radite. Zato što moram to da kažem, ne mogu da podnesem to više. Ne mogu da podnesem rasturanje države. Ne mogu da podnesem da niko neće da plati porez i da izdaje fiskalne račune. Morate vi to da kažete. Pa čekajte, kad neće niko, svi dođu nasmijani, rekli im PR-ovi, ja sam dobro došao. I širi dobre vest. Šta je Jovanica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsjednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjice i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam također ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle, te nepoštene policajce možete prepoznati po tom enormnom bogatstvu. Dakle, policija pokušava da uđe u trag njenim parama. U toku istrage utvrđeno je da je ona uzimala značajan deo para od zarade klana Belivuk. Dakle, to se radi o stotinama hiljada evra. Ona je bila u poslu s njima. Tako je, to sad je. Ovdje piše da je pretvorila u bitcoine. Dakle, toku pretresa njenog stana u kojem je ukapšena je pronađen sef. U tom sefu je nađeno 49 hiljada evra u parama. I nakit vredan za koji procenjuju da je vredan oko 20 hiljada evra. Što se tiče SNS-a, danas je zaista nekako dan pre svega da se svedu računi, da se podvuče crta. Tako da o tome kako sa ili bez SNS-om ima vremena. A druga stvar, negde možda ovako sad da budem malo ličnija, ja stvarno mislim da će i meni biti nekako lakše da ne gledam, na primjer, neke ljude koji iskorišćavaju Srpsku naprednu stranku pre svega kao svoj džuboks za bahaćenje i bogaćenje, a kao što će njima verovatno biti jako lako da ne gledaju mene što mislim o njima. I sad, kao da mi ne znamo da postoje među nama oni i na lokalu i na centralnom nivou koji su danas bogatiji nego što su bili, ali također znamo da ih nismo napravili da budu onako bezobrazno i bahato bogati kao što su neki drugi pre nas, niti ćemo to ikada dozvoliti. I bolje, a recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih, osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle,
puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. S jedne strane oni njega koriste za svoje ekonomske ciljeve, a sa druge strane on njih, da kažem, koristi i amortizuje da slučajno nešto ne skandiraju protiv njega. U toj igri, u tom igrokazu, ja mislim da oni bolje prolaze. Jer oni ekonomski gure, bolje prolaze. Dakle, oni su ti koji stavljaju novac u džep, a on je taj koji kako se zove, prosperira u toj priči tako što ne skandiraju protiv njega. Ono što je posebno mene iznenadilo kod Vučića, a to je da dopušta njima da skandiraju protiv njegovih prijatelja. Znači, njemu je važno da ne skandiraju samo protiv njega, a nije važno šta će da rade njegovim prijateljima. Prvo, kako će da skandiraju, a drugo, u krajnjem slučaju, kako mogu da se ophode u gradu ako sretnu nekog od tih njegovih vređanih prijatelja. Naprimer? Naprimer mene. Počeš i od mene, ali zaključno sa Slavišom Kokezom. Prema tome, pošto Vučić ume često da kuka, kao Damjanov Zelenko, na to kako mu vređaju porodicu, decu. Dakle, kako bi se Vučić osjećao da je on video svoju sliku u kopu Delija sa natpisom "Čuvajte decu"? Ili kako bi se on osjećao da je Slaviša Kokeza, kome skandiraju "Ceo grad zna da je Slaviša Kokeza lopuža, da je Slaviša Kokeza p etina, da je Slaviša Kokeza grobarčina", iako sam Vučić zna, na kraju krajeva, poslednjih 15 godina se više druži s Kokezom nego sa mnom, da je Kokeza patološki zvezdaš. I pritom... Što je opšte poznata činjenica. I pritom mu je bio gost i svat, i to najbliži prijatelj, na drugoj svatbi, za razliku od mene. Ja sam bio svat samo na prvoj svatbi. Tako da, kažem, neverovatno je kako Vučić razmišlja i voli samo sebe u takvim trenucima, a ne i nas, njegove prijatelje. Ja sam ga setim, vozio nas otac 128-icom, pre toga Ladom, pa natrpamo paradajza, evo, sendvičar sam bio i tad, pa spreme, on i majka za brate i mene sendviče, pa tamo negde kad idemo iza Modriče, stanemo, ima neke šumice pre Doboja, Potočić, pa sednemo tamo da odmorimo, pa ovako, onako, putuješ pola dana da dođeš do Bugojna, do Čipuljića, ili ne znam nešto, sve pa kažemo kako je bilo bolje vreme. Bilo bolje vreme zašto smo bili 35-40 godina mlađi, a ne 40 godina mlađi i više. Pa nam je zato bilo lepše. Da li je objektivno bilo bolje vreme? Pa naravno da nije. Imam 75 kumova. 75 kumova ljudi imam. Srpska napredna stranka bavit će se pre svega razvojem ekonomije, boljim životnim standardom ljudi u Srbiji, svim onim što je Boris Tadić u prethodnih 11 godina svoje vladavine uspeo da uništi. 11 godina Boris Tadić vlada Srbijom i u tih 11 godina građani Srbije žive sve teže i žive sve lošije. To što će Boris Tadić da stavi pod svoju kontrolu sve medije, to što će Boris Tadić da kontroliše disanje u Srbiji, svojih političkih protivnika. To što niko ne sme da objavi koliki je pad industrijske proizvodnje u martu i aprilu, to samo pokazuje koliki je strah Borisa Tadića kod Borisa Tadića od predstojećih promjena. Što se njega tiče, ne mora da brine, Srpska napredna stranka mu garantuje da će uvek poštovati prava političke manjine, da će moći da deluje na političkom prostoru Srbije normalno, mnogo normalnije nego što to danas možemo mi, da će moći da izražava svoje ideje i da ćemo uvek slušati šta opozicija misli i šta opozicija želi da nam kaže. Njegove pretnje, njegove ucene, njegove pritiske, više ni ne želimo da slušamo.
da priziva Boga u pomoć da bi pobedio Srpsku naprednu stranku, pokazuje koliko je Boris Tadić uplašen i koliko se uplašio za svoje saradnike koji su opljačkali Srbiju, koji su je uništili, koji su je razorili u procesu privatizacije, u monopolskim privilegijama, u tome da na pojedinim televizijama imaju sekunde do 2015. godine, pa niko više neće moći da ih uzme, neće moći da sačuva njihove privilegije, neće moći da sačuva sve njihove monopole, pobedit ćemo ih i ta razlika neće biti mala, bit će ubedljiva. Boris Tadić je čovjek prošlosti, a ne budućnosti. Boris Tadić je čovjek koji nikakve promjene u Srbiji više ne može da donese. Boris Tadić je čovjek koji je svakoga dana sve više predsjednik isključivo Demokratske stranke, a sve manje predsjednik Srbije. Boris Tadić je čovjek koji u strahu za svoju i fotelje svojih najbližih saradnika posegnuo za svim mogućim oruđem i oružjem protiv sopstvene opozicije, protiv sopstvenog naroda, želeći da po svaku cenu sačuva privilegije političke klase, želeći da po svaku cenu sačuva ogroman novac koji su stekli članovi Demokratske stranke i koji pokušavaju da uvećaju i sačuvaju za naredni period. Boris Tadić je čovjek koji pokušava da zastrašivanjem građana Srbije dobije nešto veću podršku na bilo kakvim izborima i u tome se ponovo prevario. Građani Srbije su siti zastrašivanja njegovih pretnji, jer Srpska napredna stranka želi da vodi Srbiju u budućnost, vidi Srbiju u Evropskoj uniji, imamo izvanredne kontakte sa predstavnicima svih zemalja Evropske unije i više nikada Boris Tadić zastrašivanjem neće moći da dobije bilo koje izbore. A Borisa Tadića podsjećamo da bi do izbora mogao da se seti, makar jedan dan, da nije predsjednik samo Demokratske stranke, već i da je predsjednik Srbije, ali neka ne brine mnogo, mi ćemo o tome da vodimo računa i prema svim građanima ćemo se jednako odnositi i prema ljudima iz Demokratske stranke, kao i prema ljudima iz Srpske napredne ili svake druge stranke. Jednako ćemo uvoditi vodu, kanalizaciju, puteve asfaltirati svima koji žive bez obzira na njihovu partijsku pripadnost. I u tome pokazivati neuporedivo veću političku odgovornost od političke odgovornosti koju danas pokazuje Boris Tadić. On je pokazao, jer u svakom intervju, a bolje bi bilo da se manje bavi intervjuima, više problemima građana Srbije, da samo ima komplekse od Srpske napredne stranke, ako hoćete i od Tomislava Nikolića, ali neka on nastavi da radi svoj posao. Mi mu obećavamo da će i njemu lično biti mnogo bolje kad Srpska napredna stranka pobedi, a Srbiju ćemo uvesti u Evropsku uniju i za taj put Srbije ne mora uopšte da brine. Pa ista vlada, mislim da niko od građana nije ni primetio nikakve promjene, još više jednako korupcije kao što je bilo i ranije, teško je zamisliti da je bude više. Ni jedan rešen problem u ekonomiji. Zadužili smo se, ta nova vlada, kako vi kažete, zadužila se za dodatnih 700 miliona evra. Građani žive još lošije i mislim da niko nikakvu promjenu nije ni primetio, jer brod kad tone, on tone, rekao bih, ravnomernom brzinom. Naše je da zaustavimo potonuće broda i da krenemo da ga izlačimo na površinu i da taj brod uplovi u sigurnu luku, i to ćemo posle izbora uspjeti da uradimo. I kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro, kada dođe zakon o poreklu imovine uskoro, ja ću biti prvi koji će tražiti kompletna moja imovina, svih članova porodice, uže, šire, svuda, svaku zemlju da uputimo. Jer bit će za neke ljude čudno kad se bude uputilo pismo Holandiji da kaže vode li neku istragu finansijsku protiv nekog od velikih političara ili ne. Pa da pitaju da li vode protiv mene možda Švajcarci, Holanđani, neke druge zemlje ili ne. Da li imam račune u stranim bankama ili nemam. Pa da narod vidi. Kada se pomene vladavina predsjednika Vučića, većina nas pomisli samo na lepe stvari, na ekonomskog tigra, nalazišta zlata i nepresušne rezerve graška i pasulja. I sardine, milione sardina. Naravno, da bismo mi uživali, neki moraju da se odriču i žive skromno. Najskromniji je upravo predsjednik koji, uprkos tome što neprestano radi u tri smene i nema vremena čak ni za sopstveni rođendan, i dalje nosi second hand stvari, vozi staru Škodu, ima neko ono sokoćalo telefona. Jedino mu je skupa ona kineska tabla, ali čak ni ona nije njegova, nego službena. Kme, kme. Ova skromnost se prelila i na ljude bliske predsjedniku, koji ne samo da ne voze staru Škodu, već od pre par dana ne voze više ništa.
Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu naložilo je da se protiv osumnjičenog Nikole Petrovića podnese krivična prijava zbog ugrožavanja javnog saobraćaja, saznaje Nova.rs. Petrović, nekadašnji generalni direktor javnog preduzeća Elektromreža Srbije i kum predsednika Srbije Aleksandra Vučića, sinoć je učestvovao u saobraćajnoj nezgodi na Dedinju. U sudaru su povređene dve osobe, objavio je portal Nova.rs. Petrović je upravljao vozilom marke Mercedes McLaren kada se, kako piše portal, zakucao u ogradu u Užičkoj ulici kod broja 46. Tom prilikom oborio je tri stuba i udario u auto marke Opel Corsa. Prema saznanjima Nova.rs, dve ženske osobe su tom prilikom povređene i zbrinute su u urgentnom centru. E, to je ona stara kletva, ono, kako kaže, da Bog da imao McLaren pa nemao. Ali ko uopšte beše kum Nikola Petrović? Mislim, imamo je generičko ko su uplatnice. U stvari, i jeste sa uplatnice, ali doći ćemo kasnije i do toga. Možda ga se sjećate iz one afere Vetropark. Pominjao se tu neki mito koji je kum navodno tražio od firme Continental Wind. Pominjao se nekakav konsiljere. Konsiljere! Eto, taj. Ali ništa nije dokazano. Tadašnja direktorka tog Continental Vetra, izvesna Ana Brnabić, potvrdila kum čistko suza, nije tražio nikakav mito taman posla i hop, posle toga postala ministarka, pa hop, hop, premijerka, kum prošao poligraf i ostao kum. E sad, otkud uopšte kumu Petroviću Mercedes McLaren? Taj auto košta, kako kaže, najmanje 300.000 evra. Ste vi sigurni da je to baš Vučićev kum? Da nije slučajno Đilasov ili Šolakov kum, jer to bi imalo više smisla? Uostalom, zbog čega je to bitno? To što je neko Vučićev kum, ne znači automatski da je kriv za sudar. Prema nezvaničnim informacijama, kum predsjednika Srbije Aleksandra Vučića ulazio je iz poredne ulice u Užičku i tom prilikom nije propustio Opel Corsu, kada je došlo do sudara. Dobro, ali to su sve nezvanične informacije, ali imate neki snimak? Mada i ako postoji snimak, verovatno nedostaju ključna dva minuta. A i to što Petrović nije propustio Opel Corsu ne bi trebalo da je prekršaj, jer u saobraćaju, kao i u životu, važi pravilo da Vučićev kum uvek ima prednost. U svakom slučaju, policija je bila na licu mesta i nema sumnje da je obavila svoj posao. Pripadnik MUP-a koji je regulisao saobraćaj u Užičkoj ulici, nekoliko puta je od novinara tražio da mu kažu kako su saznali za ovu saobraćajnu nezgodu i šta rade tu. Iz MUP-a su za Nova.rs potvrdili da je došlo do saobraćajne nesreće, kao i da su povređena dva lica, ali nisu otkrivali identitet učesnika ove saobraćajne nezgode. Ako je osnovni zadatak policije da se, kada dođe do saobraćajne nezgode u kojoj učestvuje neko blizak vlasti, pre svega utvrdi otkud novinari tu, jer svi znamo kakvi su novinari, odmah od svega prave dramu. I pohvalno je to što policija prati aktivnosti ovog Vučićevog kuma, jer ne može to Vučić da radi. Pa on ne može da isprati ni koliko ima kumova, a kamoli gde su, šta rade i šta voze. Imam 75 kumova. 75 kumova ljudi ima. Da, dobro ste čuli, 75 kumova. Ej bre, pa to je nešto. Pa čak i Coppola ima samo 3 kuma. Mada ja priznajem samo prva dva. Ali slobodno se može reći da je gospodin Vučić prvi kum Srbije i možda možete da kažete da ne znate nikoga ko glasa za SNS, ali sigurno poznajete bar jednu osobu koja je Vučićev kum. Koliko vas ima u prostoriji? 12? Jedan je kum, 100%. Samo nije valjda da policija vodi računa od svih 75 kumova. U tom slučaju bi trebalo samo njima da se bavi, što možda i nije loše, jer pored vozača McLarena, kumovi predsjednika Srbije su između ostalih i kum Vojislav Šešelj, i kum Petar Panić Pana, i kum Darko Glišić, i kum Nebojša Stefanović. Tako da, dragi gledalci, s obzirom na broj Vučićevih kumova, koji je potencijalno svakog trenutka u saobraćaju, budite oprezni jer kum nije dugme, a ako taj kum na vas naleti nekim McLarenom, od vas će da ostanu samo dugmići. A što se tiče one priče otkud bre te silne pare za takva kola, pa možda se odgovor krije na vašoj uplatnici za struju. E, jeste, stigli smo sad od uplatnice. Znam da mnoge stavke ne umete da protumačite ili prosto koliko traže platiš, ali ajde da probamo bar jednu stavku da objasnimo. Vidi, evo recimo ovo što vam piše, naknada za podsticaj povlašćenih proizvođača električne energije. E, kum Petrović je vlasnik 9 mini hidroelektrana, a toga automatski čini povlašćenim, baš povlašćenim proizvođačem električne energije. I kada vi svakog meseca platite ovu naknadicu, to vama možda nije mnogo, ali vaše malo znači će puno nekome ko štedi svaku crkavicu za McLarena.
ili sad za popravku Meklarena. Tako da bi možda jasnije bilo da stavka na uplatnici već od sljedećeg mjeseca glasi kumu za prednji branik. Ipak, da ne grešimo dušu, moguće da taj Meklaren i nije kumovo privatno auto, nego službeno auto koje po zakonu sleduje funkciji Vučićevog kuma. I zato javite Mercedesu da pošalje još 75 tih Meklarena. U stvari, znaš šta? Dajte bolje odmah 100 komada, jer ono, pipneš gas, on poleti, a i naši putevi kakvi su katastrofa, to se lako izaka. A i kumovi boga mi umeju da nagare. Brm, brm. Nego, gde su oni hektari i desetine hiljada hektara moga brata u Vojvodini i gde su oni restorani i pekare po Beogradu koje pripadaju mom bratu i gde je onaj poziv sa Koluvijom? A ili ćete možda na iznenađenje svih uskoro da čujete da su neki drugi razgovarali s Koluvijom? Čini mi se da će biti iznenađenih. Interesantne stvari. Ali svi ljudi vide koliko bolje žive. Nekada su ljudi imali jedan godišnji odmor od 7 do 10 dana. Danas ljudi idu po 10 i 12 puta na odmore. Produžene vikende, praznike. I svi to znamo, samo niko o tome neće pošteno da priča. Niko neće da bude fair ni prema meni, ni prema nama, ni prema sebi. Evo što nađeš u Beradosu na Maldivima, na Seševima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Evo što nađeš u Beradosu na Maldivima, na Seševima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Evo što nađeš u Beradosu na Maldivima, na Seševima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Evo što nađeš u Beradosu na Maldivima, na Seševima, na Karibima, Dominikana, ne znamo. Onda su rekli Siniša Mali. Prvi dan je bilo 24 stana. Ima, hteli su da kažu da su u stvari svi oko mene lopovi i kriminalci. Zamislite, to govore i Miškovićeve sluge i satrapi. Najgorih lopova u Srbiji, najbliži satrapi, oni koji su ojadili ovu zemlju. Zamislite kad vam o poštenju govore takvi ljudi i oni vam drže moralna predavanje. Kažu... Pa dobro, to u Srbiji postoji da ko o čemu, kurve, opošteni. Oprosti na tome. Naljutićete se, Žarković i ostali koji su za Miškovića radili i Miškoviću služili, a svuda okolo vide sve one koji su gori od njih. Ali, ima tu jedna zanimljiva stvar. Je li bio naslov u novinama Siniša Mali ima 24 stana? Je li to bio naslov? Sprdala se cijela Srbija, tako momci, devojke, tako bilo. Sutradan je, pa nema baš Siniša 24 stana. Ima jedan stan. I to ne stan... u Crnoj Gori, ne na Bahama, ne u Sredozemlju, nego u Bugarskoj, na Crnom moru. Pa čovjek nije normalan. Sad, šta će njemu stan je... i taj jedan na Crnom moru? Pitao sam ga posebno što, ajde ne govorimo o drugim stvarima, potpuno bez veze, ali on to uzeo mnogo ranije. Znate, on se bavio biznisom ceo život. I on je sve što je radio i zaradio, zaradio u vreme žute vlasti. Tad je bio privatizacioni savjetnik. Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu, koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao. Ali on to radio možda tada. Možda su mu i udelili nešto. On je to tada radio. Ništa nije uradio za vreme beogradske vlasti, za vreme svog vladanja. Nisu mu ni rekli. Ne mogu da mu kažu ukrao si na ovom ili na onom projektu, pošto nije. Ne mogu da mu kažu da je loše radio pošto je uspeo da za 3 puta umanji deficit grada Beograda u odnosu na to kako smo imali ranije. Pošto Beograd, čini mi se, nikada čistiji nije bio. Pitajte čak i gradonačelnika Zagreba koji je to rekao sad kad je bio u Beogradu. Pogledajte kako se gradi i koliko se više gradi od, neću da govorim, dakle, od IKEA do vrtića. To mostove više i ne primećujemo, nisu nam ni važni. Zgradit ćemo sad još jedan most sljedeće godine, veliki na Savi. Dakle, to je taj Surčin-Obrenovac koji ćemo da pravimo. To više nisu ni važni, ni veliki projekti. O tome smo sanjali nekada decenijama. O Beogradu na vodi da ne pričam i o svemu drugom. Ostavimo to sve. Ostala je optužba da je radio za offshore kompanije. Ne, on je njima pomagao da naprave takve poreske šeme, jer to je savjetnik koji je po njihovom zadatku bio dužan da to uradi. Nema krivice nikakve, ali da vidimo, ima za nešto za što može da bude. Da li je on bio u sukobu interesa 2015. godine ili ne, da li je i dalje bio direktor toga i toga. Dakle, najteže delo koje može da mu se stavi i koje je nemoralno, koje nije krivično delo nikakvo,
Da, još to je uvek direktor. To je da li je, tako je, da li je u sukobu interesa ili ne. I ja vam kažem, dokaže li se da jeste, neće biti gradonačelnik. Izvinite, što ste lagali narod ima 24 stana? Što ste mu stavljali metu na čelo da svi ljudi misle kako je prebogat i kako toliko toga ima da može da baca? A niste to pisali za one koji imaju svoje pašnjake i koji imaju svoje zgrade po Beogradu? Niste to pisali za one koji imaju svoje, rekao bih, blokove zgrade u Novom Sadu? A ovaj je kum, kaže. A Šutanovac nije Tadićev kum. A Pajtićev kum nije Pavličić i Elezović, najpoznatiji pošteni ljudi u Novom Sadu. A to nisu kumovi. A ovima kojima nemaju šta da kažu, onda vode takve vrste kampanje i nikad ništa ne urade. Ali je važno da ubrljate, da umeljate sve u blato, da napravite sve najgori mogućim. Pa ako prođe, prođe. Neko će da posumnja, neko će da kaže, joj što su grozni ti i ti, nije to baš sve tako. Onda oni sad pokušavaju da iskoriste neku aferu koja je, videli ste ovo, Pandora, kako se zove, kao ovaj nakit. Pandora papiri, pa hoće da kažu da je neko drugi neka. Pa opet vraćaju priču, staru priču o Siniši Malom, koji ima 24 stana. Iako sinji kukavci ili tupavi tupavci, pa u tekstu koji su oni objavili na tom Kriku Cinsu, ne znam gde već, piše da je banka stavila hipoteku na 24 stana. Dakle, ne Siniša Mali, banka, i naravno onda banka prodavala. Pa nije, ljudi, pa mi govorimo o neka 24 stana tamo negde u nekom mestu, u Pomori, ili ako se je dobro upamtio, na obali Crnog mora. Pa šta, koji ludak bi kupio 24 stana tamo? Čovjek ima jedan stan i ne krije. Dakle, šta drugo Dragan Đilas može da radi nego sada da laže i da kaže da su neke stvari falsifikovane? On ima mnogo veći problem po meni. Dakle, njegov problem se sada zove to što je upleo i Dragana Šolaka u celu priču. Dakle, panika je očigledna. Sada vidite i po tajkunskim medijima i tajkunskim novinama da ide ta priča, nešto je ugašena neka banka, pa je otvorena neka druga banka. Halo, majstore, je ti imaš te pare ili nemaš? Da li je ugašena banka ta, a ti imaš pare na drugom računu, u drugoj banci, tolike pare, a šta te pare rade tamo? Dakle, da će to sve odgovori, biti istraženo. To su odgovori, apsolutno, i zato sam i rekao, dakle, puno tu stvari ima i tu su ta dva problema. Dakle, jedan je taj kriminogeni deo, dakle, ogromne pare su u pitanju, dakle, to su pare građana Srbije, to su pare koje je neko zaradio, on kaže, opljačkao dok je bio na vlasti. Da vam kažem, nemate vi sad taj primjer negde u svetu da je neko bio na vlasti pa toliko para zaradio izno iz zemlje. Imate taj drugi problem, taj nemoralni problem, jer nas isti taj Dragan Đilas već danima i danima priča kako nema račun na Mauricijusu, evo sad se je potvrdilo da laže, kako sve to što kaže predsjednik Vučić laže pa se smeju i tako dalje. A imate Vučića koji kaže, gledajte ljudi, ja sam spreman da odem na poligraf i za jednu, i za drugu, i za treću temu, a imate s druge strane... Odlazimo sad daleko. Pa dobro, meni je veoma važno, dakle, moramo se vratiti upravo kada kažete o krađama i o malverzacijama, da se vratimo na ono što sam rekao i još takođe bitnih tema. Hvala vam za sada. Moje pitanje za sve vas je, pokažite mi račun bilo gde u svetu na kojem imam jedan dolar. Jedan dolar. I naravno, vidjet ćete da ga nema. Dve godine laži, za sve je potrebno neko vreme da dođe da se vidi. Šta ćemo sa pričom o Jovanjici i svim lažima? Šta ćemo sa pričom o Gakovu i marihuani? Šta ćemo sa svim lažima koje su izmišljali godinama? I samo jedna po jedna pada. Samo jedna po jedna se pokazuje kakve su te priče bile neutemeljene. A ko će to i tom čoveku i ko će svima nama to da vrati? Vi razumete da su oni i predsednika jedne zemlje, kako oni zamišljaju da to funkcioniše, optuživali da je ovako ili onako učestvovao u nekom ubistvu? Bolesni ljudi. Kako zamišljate državu? I tu državu koja je prilično uspešna, neuporedivo uspešnija od one koju ste vi vodili. Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklala se zemlja raju da se sve tajne doznaju, tako da ono što smo mi znali, da li sada, za mesec dana ili za pet meseci, morat će i one da saopšte. I nema tu velike filozofije.
Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklona se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Šta je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali sve jedno. Sve najbolje u životu. I evo da vas ja sad pitam, kažete mi, a šta sam to ukrao negde? A gde to imam nešto, a da nisam imao 2012. godine? I sad ćete da vidite kakvi su to lažovi. Kažite mi to za članove porodice. Uže, šire, šta god hoćete. Nema ništa. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze, je preduzeće Win-Win, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra od kad su Srpska napredna stranka, od kad su na vlast. I on je prodao Tehnomaniji za ogroman novac. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora. Firma ProInter uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini. To tako svako, ali bukvalno svaki pojedinačno građanin u Srbiji tako može da postane multimilioner. I da ode i da nauči da igra golf, i da je onda jeli, veliki biznismen i veliki gazda. Pa ista vlada, mislim da niko od građana nije ni primetio nikakve promene, još više, jednako korupcije kao što je bilo i ranije, teško je zamisliti da je bude više, ni jedan rešen problem u ekonomiji, zadužili smo se za dodatnih 700 miliona evra, građani žive još lošije i mislim da niko nikakvu promenu nije ni primetio, jer brod kad tone, on tone, rekao bih, ravnomernom brzinom. Neki ljudi su ubedili da su oni vrhunski političari, neki ljudi su ubedili da će imati tržište droge i ne znam čega, i sve su ih sklopili. Govorio da on treba bude premijer. Jeste. Jeste. Ja sam to mnogo pre otvaranja ove priče čuo u više navrata. Jedan moj prijatelj, vlasni biznismen beogradski, ne mnogo veliki, svojevremeno, sećam se, jula prošle godine, kad je ono, nisu u jednom trenutku korona pala, pa smo bili otvoreni, uveče sedimo u restoranu jednom u Beogradu i on kaže, bio mi, skoro sam se vidio s Kokezom, rekao mi Kokeza biće premijer. Mi krenemo se svemo. Mislili smo se Kokeza šali, da se on to sprda, kako bi rekao. On bi ozbiljan čovjek. On bi ozbiljan čovjek. On je zaista mislio da treba bude premijer. Nevjerovatno. Kad završimo, bit ću premijer. Ali čekajte da uspitam. Evo, to je ovo što smo čitali. Ali taj Kokeza, da vam kažem, to je od ove pre 7 dana. Taj Kokeza je, kako bih vam rekao, napravljen od predsednika Vučića. Mariću, mi to znamo. On je 2012. imao jedan restoran ovde na Novom Beogradu, u Zemunu, gde već. A sada je postao predsjednik FSS i razradio posle 2012. milionski biznise koji vrede 100 miliona evra. I njemu nešto nije valjalo. I on je hteo da pravi nekakvu revoluciju, da pravi neko veliko zlo u Srbiji. Znate, ja nemam, i hoću to ljudi da znaju, ja nemam ni jedan račun u inostranstvu. Ja nemam nikakve nekretnine u inostranstvu. Imam moj otac u Bosni i Hercegovini, tamo gde je živao i tamo gde mu je otac rođen pre nego što je ubijen 1941. godine i to je sve što imamo u drugim zemljama i nemamo ništa. Nemam ja na zapadu ništa, nemam račune nikakve, nemaju oni meni čime da prete. Mogu da mi govore, srušit ćemo te s vlasti, 18 godina sam bio u opoziciji. Ne moram ni da budem u opoziciji. Da idem u zatvor da me ubijaju, ništa posebno strašno. Dakle,
Oni meni nikada ne prete. Oni prete samo našoj zemlji, svi koji to hoće. Istraga protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka započela u vreme kada sam obavljao dužnost ministra unutrašnjih poslova i očigledno je ključni segment te istrage upravo trenutak kada je FBI razbio tu enkripciju, povezao sve one koji su koristili Sky aplikaciju i stao na put onima koji zloupotrebljavaju takvu vrstu tehnologije. Informacije koje FBI podelio sa evropskim i našim službama značajno su pomogle da se prikupe dokazi i podigne optužnica protiv ove kriminalne grupe, na čemu posebno želim da čestitam i našim istražnim organima i svim onima koji su pomogli da ova mafijaška organizacija završi za rešetak. Poštovani prijatelji, uplašio se režim, drhte, ne spavaju, jer je Srbija rekla da ih više neće. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle, te nepoštene policajce možete prepoznati po tom enormnom bogatstvu. Najviše bih voleo da budem iskren da mi se nebo sruči na glavu, ali samo na moju glavu. To je kritika na moj račun i stid me je i sramota me je da to govorim pred građanima Srbije. Ismevali ste me kada sam rekao da se napravi analiza oko službenih vozila. Svi su mi ismevali. Moji prijatelji, moji ljudi, retki su bili izuzeci, do raznih iz agencija, nezavisnih, ovakvih i onakvih, koji koriste naravno ne nezavisni i ne svoje, već državne automobile, državno gorivo, državne vozače, narodne pare. I svi su me ismevali i mi nismo postigli ozbiljne rezultate. Trudio sam se danima, uzimao papire, čitao, gledao, video po tome koliko mojih prijatelja, stranačkih kolega i svih ostalih u stvari nikada nisu razumeli potrebu za reformama. Neki jesu. Recimo Stefanović u MUP-u je razumeo. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. U stvari nikada nisu razumeli potrebu za reformama. Neki jesu. Recimo Stefanović u MUP-u je razumeo. Mnogi drugi nisu. Ko, na primjer? Mnogi drugi nisu. I bio sam veoma razočaran kada sam čitao po papirima da su u stvari samo želeli da ispune formu i da pošalju dopis komisiji da dobiju isti ili još veći broj vozila. Neki su naučeni da im je najvažnije da ih komšija vidi kad im neko otvara vrata od automobila. I sada ispitujemo i umešanost stranog faktora i ko je to na različite načine podržavao, kao i kriminal u okviru carine. Biće, unapred vam kažem, strahovitih stvari za koje će ljudi da čuju šta se tu dešavalo. Kako mislite u okviru carine? Neverovatnih stvari, vidjet ćete, interesantno je koji su se ljudi time bavili i šta su sve tamo radili, koji nikakve veze sa carinom nisu imali, ali su to preuzeli pod svoju kontrolu i radili su šta im je padalo na pamet. Biće mnogo iznenađenja, biće mnogo ljudi koji će biti saslušavani, a naravno tužilaštvo i drugi nadležni organi odlučivaće o tome ko će biti pritvaran, odnosno protiv koga će biti podizane optužnice. Pošto ne znam kako je bilo pre godinu, dve, pet ili deset, ali za vreme mog mandata ja i moj tim saradnika nećemo tolerisati nikakve manipulacije, nikakve nečasne radnje
Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje, koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. On bi u normalnoj zemlji bio u zatvoru, on bi u normalnoj zemlji bio na robiji, ali pošto ovo nije normalna zemlja i pošto je ovo zemlja Eliota Nesa, u kome njegov kum Slaviša Kokeza, po ovoj naslovnoj strani iz novina koje su službeni glasnik njegove vlasti, znači njegov kum Slaviša Kokeza ošišao je budžet Srbije za 640 miliona evra. Dakle, Đilasa optužuje on da je 619 miliona ukrao. Pa sinoć priča na RTS-u, pa nije to odjednom uzeto, pa nije to, pa nije ni Đilas uzao 619 miliona odjednom. Kakve su to priče? A to samo govori kolika je ta suština ove vlasti, suština Aleksandra Vučića. Ono što on misli da će on biti upamćen po BDP-u, da će on biti upamćen po Beogradu na vodi, da će on biti upamćen po nekim infrastrukturnim projektima i velikim stvarima koje je uradio. Postoji drastično veća verovatnoća će biti upamćen kao prva ličnost najgoreg pljačkaškog režima u istoriji Srbije. Jer ako jedan Slaviša Kokeza na carini uzme 640 miliona evra, to je 20 i nešto miliona evra više od famoznog Đilasa. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković, pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac. Pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je, mislim, suštinja. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam o pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao on. Ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, sve da ništa ne znate, Marić. Evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je to umešani Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju.
Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Čatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, iole iskusniji carinik možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra. U zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7, 8, 10, 10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje dve ili tri godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od dva puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gde, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa ne, nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovde prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove, koleginica zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke, od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao boful robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Da koristi. I zato njima ne treba tu neki ko nije njihov. I to je s jedne strane... Ali kako, što znači nije njihov? Nije Nemanja Vidić neki opozicioni pripadnik neke stranke? Nije on politički obojen? Niti kada davao neke političke izjave? Kako se tu sad kaže ovaj je naš, ovaj nije naš? Ko odlučuje? Njima treba apsolutno njihov, a ne neutralan. Vidić je neutralan. On prosto nije ni u jednoj stranci, ni u jednoj političkoj grupaciji, ali to je nedovoljno. On samo misli drugačije, kako bi trebalo da se radi. Njima treba isključivo njihov, najbolji profil njihovog čoveka je ili neko ko je pomilovan ili neko ko ima optužnicu u specijalnom sudu. To je profil osobe koje njima treba. Taj više nije svoj. Znate, i na kraju kad pogledate šta je bilo sa prethodnim predsjednikom, vi prvo vidite da Fudbalski savez može i dve godine bez predsjednika. Njima uopšte ne treba predsjednik. A zato što se zna ko je predsjednik. Ali moraju da ga imaju tako da je to. Da, zna se ko je predsjednik. Onda on je optužen za nekih 614 miliona eura. Sad je zanimljivo odakle mu to. Ili 640. Nikada nije procesuiran, ne nalazi se u zemlji. Iz mojih saznanja mislim da je deo novca morao da vrati. Vi vidite da vrati kome? Pa stranci. Mislim, onoj koja mu omogućila da dođe do tog novca i nakon toga nema nikakvih postupaka. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle,
puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ja vas pitam, izvinite, Srbija je toliko bogata da milion evra baca na ovakav način i na ovako, uz ovako jasne stvari koje se dešavaju. Je li zbog toga Vučića treba da bude sramota ili one koji su se na ovakav način ponašali? Ali smo bar zaključili da principi ne postoje, da vrednosti ne postoje i da moral ne postoji. Te tri stvari smo zaključili. Sitnica je, važno je da uđe u istorijske udžbenike. Da, pošto verovatno veliki deo publike ne zna kako funkcionišu ti tenderi, to, a realno je to danas tema, da li, kako navodno se događaju te malverzacije sa firmom Ultrakop, što kažete? Pa da kažem, ja nisam upućen u detalje, ne bavim se njima, ali vi ukucate u APR-u i vidite obim i broj poslova koje je firma Ultrakop dobila od EPS-a. Znači, indikativno je da ta firma, koja nema referencu dobru, koja nema veliki broj zaposlenih, koja ima u začetku onoliki broj zaposlenih koliko je zakonski minimum da se uopšte firma tog tipa registruje. Pazite, firma koja je registrovana na Marakani dobija poslove, državne poslove od najunosnije firme državne u ovoj zemlji, a to je EPS. Dakle, gde je jedino siguran svakodnevni svež novac. Drugo, ja dosta poznajem te poslove, baš to vezano za niskogradnju, i zanimljivo je da te poslove ne dobijaju mnogo referentnije firme. Dakle, firme koje imaju ogromnu mehanizaciju, ogromni vozni park, firme koje imaju preko 300 zaposlenih, firme koje su u tom poslu više od 20 godina, firme koje su obavljale poslove na hiljadama kilometara puteva i tih, kako se zove, putarskih radova. Zanimljivo je da to od EPS-a dobija samo Ultrakop. Treba da pitate poslovodstvo EPS-a od kada oni sarađuju s Ultrakopom, zašto forsiraju Ultrakop u saradnji i da li im je to sugerisano ili na osnovu koje procene, na osnovu kog iskustva, na osnovu kojih referenci se rukovodstvo EPS-a opredelilo za saradnju sa putarskom firmom koju su osnovali fudbalski navijači sa severa. Vi prvo vidite da je to profitabilno, vi prvo vidite da taj koga stranka izabere će jako dobro proći, i vidite da može da izbjegne i krivičnu odgovornost. I vi sad vidite u stvari kako vežete i izbor u Fudbalskom savezu i bunt tužiteljki nakon što su obelodanili krađu u EPS-u. Vi sad vidite u stvari, to je slika društva i to se nekome sviđa, nekome se ne sviđa. A upravo ste da... Moja plata Milomira je velika. Velika. Mislim, oko 110.000. A ja sam uspeo samo skromnošću i činjenicom da ništa nisam tražio. Nikada za sebe ništa nisam tražio i ono što je njih iznenadilo u Skupštini, to je što sam ja rekao, ali ljudi, vi nađite poligraf koji hoćete. Sad ih imate u privatnoj režiji koliko hoćete u Beogradu. Nađite, možete da me odvučete, da mi postavite pitanje da li sam uzeo dinara od bilo koga u Srbiji, od bilo koga sa strane, vidjet ćete da ja nemam šta da krijem, nemam šta da lažem. Da bi njihove zadnjice bile deblje i bogatije, narod su oterali u propast, običan narod u propast, i sad, ej, ti si Vučiću kriv. Za šta sam kriv, ljudi? Za šta? Treba nađemo milijardu da to platimo. Ili 200 miliona evra, za šta? Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle,
puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ne brinete o eventualnim optužbama da zloupotrebljavate državne resurse ja ne zloupotrebljavam državne resurse, za razliku od njih nikada ništa nisam ukrao. Za razliku od njih ne uzimam ni dnevnice. Neki od njih su na dnevnicama uzeli 50 i 60 hiljada evra, ja ni dinara. Nikada. Svaku flašu vode koju vidite da moji gosti piju Vladi, platim je iz svog džepa. Recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi. Ne neko drugi. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati koji su izbori, koji je na funkciji. Posle izbora, pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi. Ne neko drugi. Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima, da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge koja je, a on je po 9.000 donosio u Srbiju. I on ta priča zvuči realno. A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena. Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi da objasni poreklo imovine? Sačekajte, kako je to svejedno. Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Dobro. Je li to tačno? Je li to tačno? Ako su ove činjenice koje sam ja iznao precizne. Ako su precizne činjenice? Ako su te činjenice precizne, dakle, lako ćete proveriti. Dakle, on nije ukrao ništa u vreme dok je bio na vlasti. Ali smo bar zaključili da principi ne postoje, da vrednosti ne postoje i da moral ne postoji. Te tri stvari smo zaključili. Sitnica je, važno je da uđe u istorijske udžbenike. Zašto je onda Agencija za borbu protiv korupcije? Postavlja se pitanje... A zato što je on u to vreme verovatno bio poslanik ili nešto, ali ja predlažem sljedeću stvar. Da sve te agencije i svi ti zajedno povedu još jedan put istragu, baš oko Vulinovog stana. Ali je važno za ljude da znaju da ništa nije ukrao i da se to nije dogodilo i da to nije njegovo od kada je na vlasti. To je veoma važan detalj. Za razliku od svih ovih drugih koji su se obogatili na narodnoj grbači kad su na vlasti. Da li mu je to dala sestra, tetka, strina ili uzeo od bilo koga iz neke tadašnje vlasti, to je onda neko drugi kriv. Znate, treba budite u svoje kada je teško, a ne kada je lako. I to i kada izgubite izbore, budite u svoju političku stranku kada izgubi izbore, a ne samo kada izgubi vlast, a ne samo kada dobija vlast.
I uvek prvi odu oni koji ne dobiju svoju ministarsku fotelju ili neku direktorsku fotelju koju su imali. I uvek znate da su to najgori ljudi. Tako da, kako bih vam rekao... Nagledali ste se vi toga u politici s obzirom yes, na... Nagledao sam se od toga mnogo puta. Znam to sve, tako da... Ali znate koliko sam ja puta čuo ljudi u moje stranci. Ej, pa nemoguće da baš nema ništa oko te Jovanjice. Ne bi oni mogli 2-3 godine da pričaju. Iz vaše stranke? Da, pa to sam čuo ne jedan put. Pa dobro, pa šta onda oni traže u vašoj stranci? Moć, funkcije, novac, neki od njih. A najveći broj ljudi u našoj stranci su zaista časni, dobri domaćini. Aleksandar Vučić zna da njega može da ugrozi ne toliko neko van naprednjačkih redova, koliko i samih redova. I zato nastoji da na ove čelne položaje dovodi što manje značajne i što nesposobnije ljude, koji ga nikako ne mogu ugroziti. Dakle, koji mogu samo da aminuju, da viću aco ovaj, Srbine i tako dalje, ali koji nemaju vlastito osjećanje vrednosti i dostojanstva koje je u politici potrebno, jel? Da bi čovek uopšte nešto postigao i da bi raspolagao nekim položajem i ugledom i uticajem koji zavisi od njega samog, a ne od milosti nekoga koji ga je na taj položaj doveo. Vučić to vrlo dobro zna i zato se okružuje maltene nesposobnjakovićima i poluidiotima, jel? Da bi on onda u tom društvu delovao kao vrhunski političar i intelektualac. Vučić se okružuje intelektualnim i moralnim pigmejima, jer pored njih on izgleda dobro. Kada vi pored čoveka 2,20 stavite nekoga od 180, on izgleda mali. Kad ga stavite pored čoveka koji je visok 120, on izgleda kao džin. To je Vučić shvati. On kaže, kad bi ja pored mene stavio nekog uspešnog, nekog obrazovanog, nekog pristojnog, nekog ko je nešto uradio u životu, pa ja bi pored njega izgledao onako kakav zaista jesam. Nikako. Bedno, glupo, primitivno, ružno. E zato on bira te koji imaju lažne diplome, koji imaju falsifikovane doktorate, koji imaju što više afera, to ste vi više u toj lestvici vlasti. Njemu takvi odgovaraju. Jer on može da ispadne pošten jedino ako stane pored Vulina kome je tetka iz Kanade kupila stan. Može da ispadne obrazovan jedino ako stane pored Siniše Malog koji je falsifikovao doktorat ili Nebojše Stefanovića kao njegovog arhipotrčka. Dragi svi, 18 meseci se borimo za bolji život građana Srbije. 18 meseci se borimo protiv kriminala i korupcije. Borimo se protiv tajkuna, borimo se protiv tajkunskog načina vođenja Srbije. Hoćemo da narod vodi Srbiju, a ne tajkuni. Za 18 meseci protiv naše stranke i protiv našeg predsednika stranke bije se teška medijska prljava bitka. Za 18 meseci mogli smo da vidimo ko je protiv nas. Protiv nas su kriminalci, tajkuni, pojedini mediji, pojedine političke partije. Ali za 18 meseci mogli smo da vidimo ko je uz nas. Uz predsednika naše stranke Aleksandra Vučića i u Srpsku naprednu stranku je narod. Uz nas je narod. I... Što se tiče SNS-a, danas je zaista nekako dan pre svega da se svedu računi, da se podvuče crta. Tako da o tome kako sa ili bez SNS-om ima vremena. A druga stvar, negde možda ovako sad da budem malo ličnija, ja stvarno mislim da će meni biti nekako lakše da ne gledam, na primjer, neke ljude koji iskorišćavaju Srpsku naprednu stranku pre svega kao svoj džuboks za bahaćenje i bogaćenje, a kao što će njima verovatno biti jako lako da ne gledaju mene šta mislim o njima. I sad, kao da mi ne znamo da postoje među nama oni i na lokalu i na centralnom nivou koji su danas bogatiji nego što su bili, ali takođe znamo
da ih nismo napravili da budu onako bezobrazno i bahato bogati kao što su neki drugi pre nas, niti ćemo to ikada dozvoliti. I bolje, ljudi, a recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih, osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. Uz nas je narod i zato je danas stvorena najjača koalicija u Srbiji. To je koalicija naroda i naprednjaka. I zato je 16. mart veoma važan, jer će ova koalicija naroda i naprednjaka da pobedi. Jer samo ova koalicija može da donese i nova radna mesta i da nastavi da se bori protiv kriminala i korupcije i da stvorimo uspešniju i napredniju Srbiju. Ovde u Leskovcu do pre 13 godina bilo je 13 fabrika tekstila. U njima je radilo preko 10.000 ljudi. Gde su ti ljudi? Nema fabrika, nema zaposlenih. I zato je za Leskovac Srpska napredna stranka, jer jedino mi možemo da vratimo posao u Leskovac i u svaki drugi deo naše zemlje. Zato vas pozivam da izađemo na izbore 16. marta, da pobedi naša koalicija naprednjaka i naroda i da stvorimo od Srbije mesto gde će naša deca želeti da ostanu svom snagom u reforme. Velika nam je čast da vam predstavimo čoveka koji... Što se tiče supruga, došle su, to nije ništa novo, imamo i holandske supruge 74. godine i tako dalje. Ovaj, to sad možemo da pričamo da li je dobro da bude prisustvo supruga ili nije dobro. Maliciozno je reći da su oni faktički invalidi, nesposobni zato što nisu išli u vojsku, pa sada pate bez supruga i devojaka, ne mogu da izdrže mjesec dana. Dakle, oni se tu pretvaraju nekakve, ovaj, kako se zove... Mamine sinove. Pa od seksualnih manijaka do Edipovaca. Ovaj, tako da kažem, to je za mene dosta čudno, pogotovo mi koji smo obavešteni, koji se bavimo nekim drugim poslovima i ne postoji ništa što ne znamo. I može da se desi, recimo, nakon ove utakmice od petka, zavisi sve, može da se krene i u neku sasvim drugu akciju, neke druge prirode, pa određeni pojedinci koji misle da se nešto o njima ne zna, također da se nešto saznam. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su, ja mnogo više znam. O njima. I ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Razumete i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I on nije. Sad ja tebe plašim. Ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Mi smo čisti ljudi. Mi smo ljudi koji nemaju veze s kriminalom. Zato i možemo ovako da se ponašamo. Zato možemo ovako da radimo. Znate, da smo mi imali bilo kakve veze sa njima, mi bi morali da se pravimo, da ih ne vidimo, mi bi morali da se pravimo da se to nije desilo, da okrećemo glavu. Kao što vidite, ni od čega se ne okreće glava. Mm-hmm. Nema tog slučaja koji se neće rasvetliti do kraja. I svaki će biti rasvetljen do kraja. No. Jesi to na to. Segi to, kada je sad bušan, da je prema sve da je nešto
samo što... Ovde ima 30.000 evra koje mi je donao čovek na ime, duga. Ajde, samo otvorite. Evo, izvolite, otvorite. Evo, otvorite vi. Evo, izvolite. Otvorite. Evo, izvolite. 30.000 evra duga koje meni čovek dužan. Izvolite. Prebrojite. Evo, izvolite. Evo, izvolite. Evo, izvolite. Vredi, vredi. Vratite samo kore. Podsetimo da je Dejan Anđus juče uhapšen posle primanja novca od iznude, odnosno uzimanja reketa od 30.000 evra. Prema našim saznanjima, Anđus je od jednog biznismena više meseci pokušavao da iznudi 2,5 miliona evra. Anđus mu je mesecima upućivao preteće pozive i slao SMS poruke u kojima je zahtevao isplatu novca kako ne bi vodio medijsku hajku protiv njega. Prema našim izvorima, Anđus je već iznudio veći iznos novca, a uhapšen je kada je oštećenog biznismena ucenjivao za 30.000 evra koji su mu navodno bili potrebni za letovanje. Policija Anđusa uhapsila neposredno po primopredaji obeleženih novčanica. Podsetimo da je Dejan Anđus, radeći na jednoj televiziji, koristio svoju emisiju za reketiranje političara, članova uprava sportskih klubova i biznismena. Njega je upravo Aleksandar Rodić iskoristio kako bi otpočeo svoj 31-dnevni napad na predsednika Aleksandra Vučića, jer novinarstvo isto doživljavaju kao sredstvo za raketiranje, ucene i otimanje para. Televizija Pink postavlja pitanje novinarskim udruženjima NUNS-u i UNS-u koji je to posao u novinarskoj profesiji plaćen 30.000 evra i na koji način se dolazi do tog novca. Da li mislite da je normalno da je kriminalac uhvaćen sa dokazima na delu, zaštićen od krivičnog gonjenja, samo zato što se deklariše kao protivnik predsednika Vučića, koga napada na reketaškim medijima. I bolje, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam i na predsedništvu stranke sam o tome govorio. Je li to korupcija? Pa šta? Da, ali kakve su posledice za njih, osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Jer to protiv zakona? Pa? Pa šta? Neće ni biti. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Je li to krivično delo? Pa šta? Eto, pa šta nas će da uništi? Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ja vas pitam, izvinite, Srbija toliko bogata da milion evra baca na ovakav način i na ovako, uz ovako jasne stvari koje se dešavaju. Je li zbog toga Vučića treba da bude sramota ili one koji su se na ovakav način ponašali? Da. Je li to protiv javnog interesa? Pa šta? Je li to korupcija? Pa šta? Je li to uništava Beograd? Pa šta? Je li to protiv zakona? Pa šta? To krivičnog dela? Pa šta? Eto, pa šta nas će da uništi? Moje pitanje za sve vas je, pokažite mi račun bilo gde u svetu na kojem imam jedan dolar. Jedan dolar. I naravno, vidjet ćete da ga nema. A je li ima Aleksandar Vučić 274 puta uvećano bogatstvo, to jest primanja u odnosu ranije i sada? Pa naravno da nema. Ali opet, to je zato što Aleksandar Vučić nije biznismen, nego čovjek koji je političar, čitav život se bavi politikom,
I možete se slažete ili ne slažete sa politikom Aleksandra Vučića, ali ne možete sporiti da mu je Srbija na prvom mestu. Nego bih vas ja zamolio da pokušate nešto nekada da pronađete kod mene, a ne da progonite ljude koji su krivi samo zato što sam pre 10, 15 ili 20 godina im krstio dete ili bio kum na venčanju. Imam 75 kumova. 75 kumova ljudi imam. Da vas podsjetim, kada govorimo o Mlađi Đorđeviću, mi govorimo o čoveku koji je septembra prošle godine, posle susreta u Vašingtonu, nakon potpisivanja Vašingtonskog sporazuma, rekao javno, zvanično, imate snimak, da je Vučić tamo dobio 8 milijardi, pazite, 8 milijardi dolara, da svakom građaninu Srbije, uključujući i one koji žive na Kosovu i Metohiji, podeli po 1000 dolara, ali onda usput, valjda dok je leteo iz Vašingtona za Evropu, iz Amerike za Evropu, da je onda odlučio da skloni te pare i negde ih je sakrio. Pazite, 8 milijardi. Verovatno uzo, podigo, ne znam, 8 milijardi, to su šleperi. Zakopo negde, hteli. Odno jajnice, valjda je zakopo, ne znam. Dakle, to je taj čovek. Imate mašineriju Đilasa, Miškovića i Šolaka. Strahovitu mašineriju. Oni su ljudi koji imaju oko između 20 i 30 milijardi evra. Ja sam to da pobedim ne mogu. Imate mašineriju Đilasa, Miškovića i Šolaka. Strahovitu mašineriju. Oni su ljudi koji imaju oko između 20 i 30 milijardi evra. Ja sam to da pobedim ne mogu. Ne mogu da se borim sa njima. Ja pare nemam. Ja jedino što imam to je istina i to je naš narod. Zatvorno. Sad si naš. Čiko, samo sam nešto hteo da te pitam. Pitam? Je li samo ovaj lebac tvoj? Moj? Pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko? Jo, oca ti, balavo tvog. Ne mogu da se borim sa njima, ja pare nemam. Ja jedino što imam, to je istina i to je naš narod. Nema više kafići, barovi, restorani, bioskopi, pozorišta, nema ništa više. Vojska na ulice, zna se šta na granici i tako dalje. Izvolite ako imate još neko pitanje.